vas svima, mi smo Anđela i Ana i dobrodošli u našu novu najavu. Sutra ćete gledati jedan jako zanimljiv novogodišnji video gdje smo se mi bukvalno raspravljali i svađale odgovarajući na razna pitanja ko bi šta uradio, a ko šta ne bi uradio. Prvo pitanje glasi, koja bi pre oborila je? Ana! Ana je čak rekla ja! Kako smo pogodile ovo? Tako da jedva čekamo da to vidite i vidimo se sutra. Ćao!